ima ljudi, muče ovdje ljudi, dobrodošli na klip, ljudi moji, danas ćemo da gledamo vaše kanalice. Ako vidim jedan jedini jebeni kabal u ovom videu, momentalno gasim ovaj serijal, neću više da ga radim. Naravno, malo šala na početku videa, čisto malo da se opustimo i tako te stvari. Uglavnom, dobrodošli u novi video, lajkujte video obavezno, subscribeujte se na kanal. Ako niste, podržite me maksimalno koliko možete, lajkujte video. I ajmo da se bacimo na ovo, inače da, danas izlazi The Last of Us Part 2, ništa se ne brinite, izlazi kasnije oko 4. Dođite na kanal u 4, gledajte The Last of Us. Okej. Andrej je poslao ovaj setup i kao što možete vidjeti, ovo je jako, jako lep setup. Sviđaju mi se boje, sviđaju mi se podloga, sviđaju mi se slušalice, sve uglavnom super. Čak i ovaj deo koji nije toliko potreban je jako lep. Pričam za ovaj deo ovdje kod monitora. Jako je lepo, znači ne ovo kažem da nije. I sviđa mi se ovo što imaš ovo kao ovaj charging hub za slušalice i za telefon u istoriju. Super, super. E sad, gde si pokvario se ovaj setup? Ovdje dole. E viš ovo, viš. Ti si pokušao da slikaš iz nekog ugla da se ne vide toliko kablovi da te ne bi jebo. Ali, Stefan vidi, imam oči. Ove kablove se sredi. Kanalica, cepaj u zid i da idu gore. Ove kablove možda središ, izbuši ovdje rupu i, ili ovdje i seci malo tu podlogu i provuči sve te kablove tu. Ovaj kabel od podloge je toliko zategnut. Imam osjećaj će svakog trenutka da pukne i sve će ovo da izgori i će krene neki požar i će ti izgori kuća. Te bra, spasi sebi život i stavi ovu podlogu kako treba. Okrenje, brate, naopako da ti kabel ide dobro. Ovako zategnut kabel... Ne. Nemoj. Ovako sve ostalo cool, brate, sviđa mi se pozadina, ja volim te galaksija pozadini, sve to stvarno super, evo otvorenje i kanal gore desno, stvarno super je setup, brate, odličan je, znači nema šta tu, samo ove kablove ovdje, brate, sredi i to je to. Inače, preporučujem ti ovakvu neku pozadinu da staviš, ja sad krenuo, brate, ovakve neke pozadine, sviđu mi se ove boje, mnogo je bolesno, tako da stavio sam tu pozadinu, ali i galaksije su dobre. Ok, ovo je iz drugog ugla, da, definitivno ovdje cepi kablove. Da, definitivno. Sviđa mi se što imaš ovako veliki sto, do jaja bukvalno, ali samo ovdje kablove cepite to. Jimmy je, brate moj Jimmy je, šta sam rekao za kablove? Je, ti gledaš uopšte ove vide? Ovako. šalim se naravno. Jimmy je, brate, pozdrav za tebe. Jako, jako sladak setup. Lep setup. Ne mogu da kažem da nije, zato što sviđa mi se što se stavio, brate, koristiš ono laptop ovdje, miš i to. Ne koristiš veliki kompjuter i to ti uzima puno prostora. Samo, brate, sredi kablo. Znači, ovo nije skupo biti uredan. Znači, skloni ove kablove odavde. Ovo ti nije potrebno. Nabavi neku fioku ako nemaš da ih staviš. Nabavi neku fiokicu malu, brate, ne koštaju puno. I zabite kablove tamo ako ti nekad treba, brate, samo ih ono, nađeš lagano, ali... Skloni ih sa stola, brate, ne treba ovako ti stoji. Probaj da ih, brate, zalepiš za zid, stavi jednu kanalicu. I bukvalno samo, brate, ono, zalepi za zid i onda baci se ove kablove unutra. Ovo ovdje, ovaj, kako se zove, produžni, možeš da zalepiš ovdje, da ga zašrafiš za ovu nogu, tako da izgledat će jako uredno i jako lepo. To ti preporučujem. I onda sa kanalicom možeš uz nogu i ovdje i eto ti, brate moj. Tako da, ako želiš, to ti to. Ono što bi ti još preporučio, nabavi neku podlogu koja ti ide uz sto, znači nešto brown ili... sivo, onda brate nabavi jednu lepu podlogu, mislim da možda ih nađeš jako jeftino, i to je to brate moj, GG. Ovo ja zovem uredan setup, ovo ja zovem uredan setup, gledaj ti koliko je ovo lepo, jel vidite ovo, šta je ovo ljudi moji, ajmo svi u chatu, šta je ovo ovdje ljudi, kanalica jebena, to je to, mislim to je tu, kanalica, bravo, odlično brate, prelepo izgleda. Kanalica do ovdje i onda su kablovi vezani i idu do kućišta. Savršeno. Jedina stvar koja ti ovdje fali da izgleda onako prelepo, iskreno super ti ovo sve. Gore je jako sređeno, jako uredno. Sviđa mi se što si uredan, brate. Urednost ti je na visokom nivou. Sem ovog ovdje za Wi-Fi. Mislim da je to za Wi-Fi. Možeš to skloniš. Ubodi ga nazad negdje u kompjuter, brate. Mislim da će davati signali odatle. Ne treba ti uopšte tu. Ili ako već ono... uzmi neki podužetak USB i stavi ga ovdje i onda njegov body tu, čisto ti bude uredan, znači ti ne viri ovako iz kućišta, imam osjećaj da ako se okreneš desno, pukneš ga nogom i zlomiš ga, brate, sjebeš USB port, sjebeš to, sve sjebeš, svi odemo u kurac, nemaš internet, razumeš? Tako da, samo to, brate, bi ti sredio ovako prelep setup, prelep, super, svaka čast. Ok, Miroslav je poslao ovaj setup, jako lepo, sviđa mi se, jako je minimalističan,
Sviđa mi se što imaš dva monitora i što su oba okačena na ovu ruku, koja valjda verovatno drži i levi i desni. Svaka čast, brate, iskreno kako si ovo uradio. Mislim da ti nije potrebno da ti... Aha, potrebno ti zato što koristiš OBS. Okej. A zašto koristiš OBS ovdje, pošto nemaš nijednu scenu ni to? Uglavnom, ako ti nije potrebno ovaj laptop da ti bleji ovdje, slobodno ga skloni. Nije, ako ti nije potrebno, slobodno ga skloni, brate, da ti uzima prostora. Onda imaš više prostora za... tastaturu iza miša, staviš ih po sredini i to je to, ti si završio. Ne znam na kom monitoru gameuješ, šta znam, ako bi mogao da nabaviš još jednu ovakvu ruku za taj monitor i da ga staviš u sredini, a onda ovaj da ti dolazi negde odavde ili odavde sa ovom drugom rukom, bilo bi super. Kablovi naravno skupi, vezica, to jest da, vezica i kako se zove, kanalica, metni ovde, slušalice, to opraštamo kabel, imam ga ja, evo ga, Vikolke, vi ga šta radi, gaga, majstor. Uglavnom, da, ovi kabli ovde isto sredi, brate, podigni gore, zalepi ih za stoj ili tako nešto, kućište, super, lepo ti se stoji, jako je mali setup i onda bi ti preporučio da skloniš što više stvari sa stola, ovo isto, ja ne znam šta je ovo, mogao bi da skloniš i to, skloniš što više stvari sa stola, da ti ne bude zgučeno, to je to, baki. Što je vrućina, sunce ti poljubim, palim jebanu klimu. Ok, Đole je poslao jedan jako, jako uredan setup, sviđa mi se ovo, ljudi, sviđa mi se ovo. Ovo zvučnik ovdje, šta je ovo? pokazuje vreme, lepo imaš, ok, imaš ovdje. Ako imaš lampice, brate, ili tako nešto, mogo si to da slikaš noću, da vidimo kako izgleda kada je noć, ali ovako... Jako lepo izgleda, brate, sviđa mi se što imaš tu neke tvoje stvarčice, ono koje opisuju tebe, što je jako super. Kamera bije gore, čisto da te ne vidi neko kroz kameru. Ovo, možeš da skloniš ove kablove, znači kanalica, baki, cepi ispod stola i to je to. Zvučnici su super. Mislim da bi ti bilo bolje kada bi ove zvučnike sklonio, jer realno mnogo ti brutalnije izgleda setup ako imaš samo ove zvučnike, zar ne? I ako se ja navaram, ove zvučnici su iste visine kao tvoj monitor. Tako da šta bi ti ja uradio sad? Ja bi tvoj monitor zakačio na zid i onda ove zvučnike isto zakačio na zid pored monitora i onda bi izgledali bukvalno monitor i zvučnici u jednoj ravni onako. Razumeš? I bili bi onako, izgledao bi kao monitor, ono, tvoj monitor sa zvučnicima onako sa strane ogromnim. Izgledao bi brutalno, brate. Tako da, eto, to ti je neka moja preporuka koju bi mogao da radiš ovako, sve super, brate. Do ja setup. Viktorica šalje ovaj setup kao što možete da vidite i jako lepo izgleda. Ako se ne varam, ovdje ima neke lampice, to je super. Ne znam šta je ovo. Uglavnom ima ovo za lampice, ima ovdje malo cvijeta. Koliko volim kada stave ovu travu ili ovi kao neko zelenilo nešto, bilo šta na stolu. To toliko daje efekta, brate moji. To je prelepo. Ja imam tamo, ovdje nemam zato što... Da znaš, nemam, ali eto, mnogo lepo. Mikrofon super, brate, znači izgleda da je tu neki streamer i streamerka. Super, brate. Ma, sviđa mi se, monitor ima jako, jako tanak bezel, brate. Ovo je prelep monitor. Sviđa mi se. Ovaj monitor je savršen da se kupe ono 3 komadi da se stavi jedan prvo, brate. Iskreno, mnogo lepo izgleda. Samo sredi ove kablove sa kanalicom provuči, znači ovaj kabel kroz ovu rupu i ovaj kabel kroz ovu rupu i onda kanalica, brate, dodori, to je to, GG. Super, lep setup. Vladislav šalje ovaj setup. E, ovo je, brate, lep setup. Vidite koliko dodaje efekta, opet kažem, ovo zelenilo ovdje, prelepo, zar ne? Tako da ako hoćete, ali pazite, to uvijek ide na belo, nemam pojma, ako imate beo 100, onda bela, brate, ovako saksije i zelenilo, prelepo. Ali ja imam sad ovaj drveni stoj, jer sam išao u tom fazonu, teo sam ono full drvo, brate, i onda ne vidi se baš toliko lijepo saksije kada se stavi, tako da i zelenilo nema smisla, to što ceo stoj, brate, već ono priroda, razumeš? Ali ovo prelepo izgleda, sviđaju mi se zvučnici, ne znam šta je ovo, ja mislim da ovo kao kontroler za zvučnike, to bi sklonio sa stola. GoPro isto, ako ga koristiš, ok, ako ga ne koristiš, skloni ga, nije ti potreban. I ne vidi se ovdje baš nešto kabli, ovdje vidim nešto sitno, tako da, ovdje se malo vide kablovi, to bih sredio i to je to, brate, kućište, prelepo, ako se ne varam, ja imam slično, ako ne, i isto, ja mislim, ovo je slično kućište kao moje, slično kao ovamo, iza. Ne vidite ga vi, tamo je. Uglavnom prelepo, brate. Super, ovaj kabel isto sredi, brate. Kanalica neka, fjum, i doviđenje. GG. Ok, kaže, evo jedan setup bez kablovi, kaže Richie. A šta je ovo ovde?
A šta je ovo ovdje, a? Ne, jako lep setup. Ja ne znam šta sam ti radio ovdje, izgleda si neki DJ, pošto imaš ovdje ovo Numark, vjerojatno to je neka miksetica ili tako nešto. Sviđa mi se, brate, tri laptopa, ono, ne verujem da ih koristiš sad, čisto sumnjam da si toliko luda koristiš tri laptopa ovako. Moguće da jesi, ali svaka čast, u svakom slučaju lep izgleda. Numerto kaže, nije moj, nego da vidim ima li šta da se uradi u ovom setupu. Naravno, brate, da ima šta da se uradi. Sredi ove kablove ovdje, sredi ove kablove ovdje. Vi kako su lepi ovi monitori, vi kablovi su sranje. Šta će ti flaša vode, sranje. Ovo okej, ona lampa tamo je, brate, žnje, bukvalno ti nije potrebna, skloni odatle. Ova kutija odavde nije potrebna, ovo sranje ovdje nije jebeno potrebno. I to je to, brate, svaki setup ima neku manu. Svaki, i moj ima, evo ja vidim trenutno manu na mom setupu. Hoćete da vam kažem, ova jebena kamera, ona mi je mana, zato što mi jebeno visi. Visi ovdje, brate, onako, kablovi, onako vir, to je mana. To je mana, ali jebi ga, ja moram da imam kameru, tako da GG. Ok, MV je stavio ovaj setup i ovo prelepo izgleda, stoje savršen bukvalno. Jako mi se sviđa, sviđa mi se što si provukao, brate, kablove za kako zamišlji tastaturu, savršeno. Lepo je što ti kućiš ima svoje postolje do jaja, nema, ne vidi se ni jedan kabal, se moda, ne vidimo, ali ok. Zvučnici sve tu, monitor, iznad njega još jedan monitor, kao secondary screen, sviđa mi se što ide wallpaper preko oba, do jaja, brate. Bukvalno prelep setup, iskreno nema mane, ne mogu, ne nalazim nijednu manu. Čak i ovaj kabal ovdje što se vidi, i on je spakovan lepo zapravo, ono, za razliku od nekih, ovo je stvarno lepo spakovan, tako da, sviđa mi se. A ovo je neka noćna slika koju možemo da vidimo, ovo je jako lepo. Ja mislim da ti gasiš svetla, realno, za gaming noću. Mada i ne moraš, brate, ja ih ne gasim nikad, ono, ne smetaju. Ali ovo je jako lepo, sviđa mi se baki. Dwindo Wild šalje ovaj setup koji je prelep. Ovaj monitor je onaj, ovo je onaj Samsungov 49 inča, brate, pošto teo sam Ćaleta da iznenadim sa tim monitorom, ali ne mogu nigde da ga nabavim. Ovaj monitor je nevjerovatan, ogroman je, mislim da ovo 49 inča, ako se ne varam, prelep je. Ovaj drugi monitor je ono standardni, brate, stavio ga vertikalno, super. Ne znam šta ti je ovo ovde. Nisam sigurno šta je ovo ovde, ali okej. Kablovi su ovde sređeni, koliko ja vidim mračno jako. Ovo ti je vjerovatno za flight simulator, tako da ako igraš to, brate, do jaja. I jako je lepo sređen setup, sviđa mi se baki. Amo kaže, nije nešto, ali je za mene taman. Amo, brate, ovo je i više nego taman, ovo je super. Jako lep setup, samo šta bi ti ja preporučio da uradiš, pazi, to nije nešto što, košta, treba da daš dosta para da bi sredio, ne, ovo ti je nešto što je bukvalno pola sekunde ti treba. Skloni ovo sa strane tebe, to je to, ništa više, skloni to sa strane i stavi, brate, monitor po sredini i laptop, brate, tamo desno. To ti jedino preporučujem što bi mogo da uradiš. Ovako, sve ostalo do jar, brate, jako lepo. Ovaj peškir, kada slikaš tako setup, znači da te naučim nešto. Kada se slika setup, središ ga najlepše da bude moguće. Naprimjer, ja sada, iz razloga što treba mi, na primjer, ovo. Treba mi zato što hoću da gasim klimu, da palim klimu i tako dalje. Kada ja budem snimao setup tour, ovo neće biti ovdje. Spakovat ću ga u neku fioku, zato što ne želim da držim to tu. Znači, hoću bude čisto, hoću bude dobro za snimak i za sliku. Tako da kada slikaš setup, sredi ga najbolje moguće što možeš u tom trenutku. I to ti kažem da skloniš ovaj peškir i to je to. GG, brate. Miksa je poslao ovaj setup i kaže da mu se pokvario drugi monitor, tako da imao je dva. Pokvario mi se jedan, ali poslao će kada bude sredio. To je kada bude uzao nov. Ovo je jako clean i jako lijepo, brate. Sviđa mi se što imaš mnogo prostora. Super su ti ova svjetla, dodaju ekstra efekat i mislim da ti ovo sve što je potrebno, brate, da napraviš jedan gaming on room i sve. Ljudi, nije sve u tome da li imate najjači monitor, da li imate najbolji sto, da li imate najjaču tastaturu, najbolji miš, lak, fly, ninja, mouse, pičke, ne, bukvalno nije. Bitno je, brate, koliko uredno znate da napravite, koliko sa tim što vi imate trenutno što koristite, možete da napravite lepo da izgleda. Možda neće da izgleda kao najbolji setup na svetu, možda neće da izgleda kao PewDiePie'ev setup, možda neće da izgleda kao moj setup, ali napravite ga da izgleda najbolje što može za vas. To je najbitnije, brate.
posle možete raditi šta hoćete, znate, ako dođe neka prilika u životu, kao što je meni došla prilika u životu, da moj setup sredim kao što sam sredio sada, onda ćete, brate, to da sredite i, ono, eventually, nekad, razumete, nemojte da žurite, nemojte se žurite da vi sad napravite najbolji setup odmah istog trenutka. Evo ga moj setup nekada, kakav je bio, znači isto, brate, evo, vide se kablovi, brate, mislim, nije to ništa strašno. Znaš, nisam znao u tom trenutku tada baš da sredim, ali jebi ga, znate. Pa onda sam imao ovakav setup, vidite, nije ovo sad ništa pretjerano, ovo je bilo napumpano sa kablovima, sa punjačima, sa sve i svašta, razumete? Nije vam potrebno sad toliko čisto odmah. A bilo je vremena i kada sam imao ovakav setup, razumete? Tastatura od 1200 dinara, to je 10 evra, stalak, kamera kao woofer, brate, na kućištu i to je to, znate. Jednostavno, menjaju se vremena i nemojte toliko budete fokusirani na to da vi napravite vaš setup da izgleda najneverovatnije moguće. Ja kada sam imao ovaj setup, meni je moj setup u tom trenutku bio najlepši setup koji sam ja ikada vidio, jer je moj. Jer sam ga ja tako sredio. Kakav god da je, to je moj setup. Razumete? Verujte mi, nemate pojma koliko ljudi može da ide i da da 50.000 evra i da napravi najbolji setup ikada na svetu. Ali zar je to stvarno poenta? Možda je lep za oko, ali neka bude lep vama. Za korišćenje. Neću više dosta. U sljedećem epizodu ćemo još setupova da gledamo. A vi do tad idite na naš Discord, ostavit ću vam link dole u opisu, dole u opisu, uključite se na naš Discord i stavite vaš setup. Ja ću sljedeći epizod da ga ocenim, da vam kažem šta možete da popravite. Ovo je bio kanalice Setup Review. Veliki pozdrav, hvala na gledanju, rapa, i peace.